Aloha ljudi, John ovdje s vama, ja ću danas snimati Magic Rush, pa ajde da krenemo. Druga epizoda, napadat ćemo nekoga u areni i malo ćemo da kampingujemo. Samo ovo malo dok neki update ima pišljivi, izvinete. Sad ćemo malo to da sačekamo, neće biti to nešto dugo. Nisam snimao odavno, bio u selu i tako. Sad sam dobio kompjuter pa ću možda da snimam dom staro i tako. I što bi se rekao slično. Ajde, majke. Sad će valjda. Pa šta je sad bilo? Šta više sunce ti... Evo ga ljudi. Znači sad ćemo napraviti na prvoj areni. Koga ćemo? Telikova nećemo. Ne, sve ne. To je to, ljudi, njih ćemo. Ja ono sam samo prvo bio pokazivo, rekao. Da vam pokažem, vidite kakva je gica, sad ćemo da napadamo. Samo areni, ne znam kako da isključim auto, to mi nije jasno. Neće mi biti jasno to, pa to. Što je dobro bacila ovaj ult. Svaka čast. To je to, pa mi smo njih odvalili, nema šta. To i što ćemo još? I što smo rekli još? Malo ćemo kampinga, tako? Idemo na kamping. Idemo protiv... O, ja nisam trebao. Ne znam. Znači igrica je ono okej, baš i ko igra League of Legends slična je kao ona. Mislim vidite, imena su malo različita, ali likovi su isti. Jo, što me batališe. Batali su me baš dobro. Sunci ti. Preživio sam ovaj prvi, a sad će ovo da me dobije. Klinac, pošto ovi su prejaki. Ovaj kemping je prejaki, a ovo ne mogu da dobije.
Jo, ljudi, ne mogu da verujem da sam umro u kempingu, ja ne mogu da verujem, ali nema veze. Ajde, igrat ćemo nešto, pa ne znam dođi, sad ćemo da nabuđemo heroje. Sve na veći level. Pa sad ćemo moći da se borimo u kempingu bez problema. Dođi vam. Će da bude laganica. Pazite sad ćemo gledati. Evo imate ovo što je dobro, naprimjer ulazite neko vreme i posle kad dođete uzmete 100 nešto ovdje. Samo dodate ovo. To je to, ljudi, pa nemam dovoljno, vidite koliko je jako. Onda uzmem ja nešto ovdje i... Odlično. Sad, ljudi. Mislim da ću sad moći na ovaj kemping, mislim. A da ste vidjeli, ostaje mi Zix i ja, kako se zove, ja izgubim, ne mogu da verujem, ali nema veze. Život je pun gubitaka i padova. Sada probamo, ljudi. Ajde je to drugačija priča. A i sad mi skidaju ko ludaci. Šta je ono? To sad ma šta ja nju hilam ništa. Ovi odvaljuju šta mi rade, pogotovo ove leoni šta rade. Mi odvaljuju. Ma šta mi, ja ovo ne mogu da dobijem, nema šanse. Majke. I sunce ti ubijte ga više. Ubijte ga sunce ti. Nebitnije ga vidim, ne budeš ti sve ovo. Ajde sada ovo probamo da dobijemo. Joj, dobij ga, majku mu. Samo ovo dobijem. A bola me dugo. Joj, ajde.
Gotov si sad, dođi mamo, sad si gotov, dečki. Još mi je ovo ostalo i to je to. Defeat će ponovo. Nisam ispunio za vreme, kao ne mogu da vreme. Trebam ja to vojsku, ne mogu, pa ne znam, nema veze, brat, pa šta, ljudi izgube gemove 100 puta, bola me duh. Zato smo mi arenu pokidali. To je to, pa ne mogu ljudi, mali sam level za ovaj kamping usrani i gotovo. Ne mogu. Ja će puknut sada, ne. To je to ljudi. Nisam dovoljno ja level. To je to ljudi, znači pokazat sam druga epizoda. Ja sam otvorio svašta ovdje nešto. Baš svašta ovdje. I ovaj alien sam otvorio i to je to ljudi. Znači vidimo se u sljedećem klipu. Ćao, šerujte, lajkujte, znači šta god. Subajte što je najbitnije i to je to ljudi. Vidimo se i ćao. Ćao.